Ono što želim da vam kažem na samom početku, to je da je dobro što je Rad došao u Pirot. Iz mnogo razloga, ja sam u prenosu koji radim i na portalu koji prati sve utakmice Radničkog rekao da ste vi danas održali čas, ovo je bila prava fudbalska lekcija. Radi se o školarnoj ekipi, radi se o momcima koji znaju da igraju fudbal. Naši momci su u jednom trenutku možda pomislili da su već postali fudbaleri, što je bilo veoma opasno, pogotovo kada su mladi igrači u pitanju. Imate školovanu ekipu, momke koji znaju da igraju, koji poštuju fudbalsku igru i ovo danas je velika korist za ove mlade igrače naše. Iz poraza uvek može da se izvuče nešto dobro. Ja vam čestitam. Hvala na čestitkama. Ja ću s vama zahvaliti u startu na gostoprimstvu, zato što svako bi poželio da ima što više ovakvih sredina da dolazimo da igramo fudbal u izuzetno lijepim uslovima za igru, gde je publika jako kulturno pristojna i ovaj ambijent čini još bolje. Što se tiče same utakmice, mislim da smo igrali kvalitetno i mi i oni. U prvom poluvremenu pogotovo, negde smo kroz posed lopte mi kontrolisali taj tok prvog poluvremena, ali su oni pokušali s kontranapada što im je uspevalo više navrata u prvom poluvremenu da nas ugroze i čini mi se da su imali svoje dve, tri jako izgledne šanse. Što se nas tiče, insistirali smo na posedu, insistirali smo na igri, čitav utakmicu, istrajali smo u tome što je jako dobro. U drugom poluvremenu smo dobrim intenzitetom rada, a negde iskontrolisali kontranapad protivnika, uspeli da dođemo do svojih trenutaka, svojih šansi i negde smo rezultirali, nagrađeni smo za jedan dobar trud. Svaka čast mojim momcima, velika požrtvovanje, odličan pristup i ja zbog toga mogu biti samo sretan. Za kraj rekao bih da zaista želim što više ovakvih fudbalskih sredina kao što je Pirot i vrlo rado ću opet doći u ovaj grad. Ne samo zato što smo danas pobedili, nego zato što sam uživao u ovom ambijentu. Ovo je fudbalski grad, ovo je sportski grad. Da, zaista sam sretan zbog toga.